Zdravo drugari, dobrodošli na još jedan video na kanalu Trilogije neba. Ovoga puta imamo još jednu zanimljivu gošću. To je danas Teodora Palinkaš i veoma sam srećna što nam je ona gošća na večeri sa šmekerima. Biće veoma zanimljivo i bit će zapravo drugačije nego ranije zato što je ona veoma zaista specijalna gošća. Ko je ona, otprilike malo ću vam reći, ali ćemo saznati mnogo više od nje jer ima svašta da vam kaže. Ja sam se sa Teodorom upoznala slučajno, zapravo, a kako? Prvi put sam se susrela s njenim radom preko YouTube kanala Kutak uspomena, koji se bavi znači, srpskom sinhronizacijom, intervjuše naše glumce koji su sinhronizovali crtače pa i anime. Ali ja tada nisam znala da ona između ostalog stoji iza tog kanala, već sam kasnije, no par mjeseci, možda godinu dana kasnije, naletala na njen drugi kanal, Teodora Sparkle, gde ona zapravo jako lepo peva i prepevava muzičke numere iz animea, iz drugih crtanih filmova. I meni je to bilo jako zanimljivo, ali ono što me je zaista oduševilo jeste njen prepev Once Upon a December iz jednog od mojih omiljenih crtanih filmova Don't Bluth studija Anastazije. I tad kad sam videla to, onda sam morala da preslušam i sve ostalo i onda smo, ne znam zapravo kako smo uopšte stupile u kontakt, ne mogu se... stupila smo zapravo, bilo je veoma zanimljivo, tako što me ona zapravo kontaktirala preko društvenih mreža vezano za moj roman. Ja sad ne znam, koliko se ja sećam, ti si rekao da si me videla na lajvu kod Bajka i da si me tako negde iskopala i našla. Da li hoćeš ja da ispričam kako se to desilo? Može to iz tvog point of view-a, zato što, evo, znači, tad si me ti kontaktirala, ja sam se naravno oduševila i onda sam počela da povezujem neke konce i onda si mi ti zapravo rekla kao da, Theodora Sparkle, da, Kutak uspomena i onda mi je bilo kao ovo je neka sudbina na delu. Tako da evo sad ti reci iz tvog ugla gledanja kako je to izgledalo pošto je bilo veoma ludo. Evo ovako, kako sam ja saznala za Jelenu? Pa, prvi put sam čula za tebe preko, da, Bajkovog live prenosa i ceo sam ga odgledala zato što si stvarno bila veoma elokventna, zanimljiva, zaista si imala nešto pa da kažeš, da poručiš publici. Meni se to jako dopalo i onda sam automatski otišla na link tvog kanala. Zatim sam videla da si snimila vlog u Panda kafeu, a to je jedno od mojih omiljenih mesta gde volim da idem sa društvom na piće, na druženje i tu nam je onako veoma opuštena atmosfera i zaista hvala im puno što su zapravo prvi anime kafić kod nas u Srbiji sa tim konceptom. I meni je bilo drago što sam videla da si ti zapravo tad bila jedina koja je snimila neku vrstu vloga. I mene je to dodatno oduševilo. Ja sam odlučila da ti ostavim komentar gde pohvaljujem i sam kafić i tvoj pristup, kako si to divno intervjuisala. I onda kada sam malo više zašla u dubine tvog kanala i kada sam pogledala o čemu se radi u tvojoj knjizi, još više sam onako dobila želju da te kontaktiram i onda sam odlučila da ti pišem na Instagramu. I pitala sam, pošto evo sada gledalcima da otkrijem zašto je ona rekla da sam specijalni gost. Ja imam hendikep, naime ja sam slepa, ja se uopšte toga ne stidim jer sam potpuno digitalizowana i koristim sve današnje tehnologije i ceo moj život se zasniva na njima. I onda sam je pitala ima li možda njena knjiga da se nabavi u elektronskoj formi. Nebitno što je ćirilica, jer moj govorni program koji je srpski na kompjuteru, srpska verzija, on čita oba pisma. I ona se oduševila kako nije palo na pamet da će neko da traži elektronsku verziju knjige zato što se ona prodaje u papirnoj formi. I onda se iznenadila što je dobila takvo pitanje i odmah je pohitela da se raspita po književnim grupama na društvenim mrežama kako bi to išlo da se izda elektronski roman, s obzirom da je pre toga pomenula da planira da za Amazon prevede roman na engleski jezik. I meni je to stvarno onako bilo fascinantno koliko si se ti zauzela da odmah se oko toga raspitaš i da budeš sigurna da će neko ko zapravo ne može da pročita tvoju knjigu u ovom uobičajenom obliku, da si mi rekla ne brini, svakako makar do kraja godine osiguraću se da i ti pročitaš knjigu. Ja isto i sad kao neko ko još uvek nije pročitao knjigu, znam ponešto
eto likovima u tvojoj knjizi, prosto zato što ti sa nekim umećem kroz svoje klipove otkriješ mnogo zanimljivih stvari i svoje inspiracije i korene koji su te potakli da napraviš takve likove, ali ne spoiluješ, ne otkrivaš nam nešto bitno i ne kvariš nam doživljaj ako planiramo da je pročitamo. Tako da svaka čast na tome. E, i onda kad smo tu prepisku završile oko knjige, ja sam njoj poslala link, to što ona je videla moj kanal, a ja sam poslala njoj link i jedne emisije na RTS-u, vidjet ćete, ostavit ću vam ona isto u opisu, gde sam ja gostovala kao neko ko ide trenutno na fakultet, ja sam četvrta godina Filozofskog fakulteta u Beogradu, smer psihologija, i kako to izgleda kada neko radi sa inkluzivnim merama, to jest kako neko slep zapravo prati nastavu, koje su recimo moje mere, koje su moje pomagala i tako dalje. Nije uobičajeno kao što mislite Brajlo pismo i tako dalje, o tome ćemo malo kasnije pričati. Ali svakako ona se onda još više, da kažem, oduševila kako sad neko takav ima volje da istraje, i posle sam otkrila da volim i anime i crtaće, animacije je generalno nešto što mene oduvek zanima, ali ja se primarno fokusiram na zvučni aspekt, zato na primjer ja ne čitam mange, stripove, prosto jer ne mogu, moj program to registruje kao slike. Ali zato mogu da slušam glasove, ja sam od malena bila prosto u tom svetu glasova. Dalje ću isto detaljisati nešto o mojoj priči kako je to sve bilo, jer nisam od rođenja slepa. Tako da, zato sam i odlučila i da radim i na kutku uspomena. To je jedan divan kreativan projekat koji smo mi kao grupa mladih ljudi pokrenuli. Prosto zato što sinhronizacija nije jedan od aspekata na koje je bačen veliki fokus u medijima, i rešili smo da to promenimo, i izuzetno je svim sinhronizatorima sa kojima sam radila bilo drago što je neko pokrenuo tako nešto. I onda, eto, imam priliku da intervjuišem, da kažem, delom i svoje heroje, ove detinjstva uz koje sam uživala. Tako da, eto, onda posle toga, kad smo videli emisiju, ona me je zamolila, pitala me da li bih ja gostovala kod nje u podcastu, i evo, tako je nastao ovaj podcast koji sada upravo slušate. Tako da mi je Tako. jako drago. Imamo mnogo lepih tema za vas i mnogo zanimljivosti kroz koje ćemo proći. I takođe, samo da se zahvalim u ovo ime jednom mom prijatelju Ivanu Matiću. On je zapravo napisao prepev za Once Upon a December, ali ja sam odlučila da ga otpevam, da budem neko ko će realizovati taj njegov prepev u obliku kavera. Ali inače ja sama isto pišem prepeve u slobodno vreme. U opisu je naznačeno čiji je prepev, ko je montirao video, to ostavim kao zasluge. Ali da, volim na primjer da prepevavam i naše pop pesme, volim da prepevavam nešto što nije sinhronizovano. Znam još ljudi koji to rade, onda mi nekad radimo i zajednički, čisto onako zato što smo dobili inspiraciju. Nekad ja to odradim sama, zavisi od pesme. I takođe, to je posao koji ja to radim čisto iz uživanja, i to nije ni malo lako zato što morate da ostavite i smisao i rimu i slogovno uklapanje, a da ga pretočite u srpski jezik sa nekog stranog. I imam jednu zanimljivost, pošto ćemo sada možda malo više i o animeima pričati, ali i u drugim sferama animacije. Ja sam što sama što sa nekim društvom radila i prepeve sa japanskog. I, na primjer, iako ja nužno ne znam japanski jezik, znam ga jako, jako malo, i o tome ćemo pričati, zanimljivo je da zapravo vama ne treba neko preterano znanje da biste vi pretočili pesmu u nešto poetično. Dovoljno je da znate, na primjer, otprilike pogledate onaj kao engleski prevod, znate, na primjer, da je pesma o prijateljstvu. I vi sad onda uz melodiju i slogove uklapate kako da stihovi imaju veze sa tim, na primjer, ne znam, rastanak od prijatelja ili, ne znam, ljubav, osjećanja koje ne želim da priznam, i prosto pretočite ga u srpski tekst, iako nužno ne morate da budete neki veliki poznavalac japanskog jezika. Tako da je samo bitno da se sve uklopi u melodijsku liniju i bude smisleno. I, na primjer, moja životna želja je da odem da odgledam musical Mama Mia na pozorištu u Terazijama, pošto je ABBA jedan od mojih omiljenih
muzičkih grupa i zanima me kako su oni prepevali pesme na srpski u tom mjuziklu, tako da se nadam da ću jednom imati prilike da nabavim karte na vreme. Nisam imala sreće jednom sa tim, pa verujem da će naići neka prilika, eto nekad u životu i za to. Ali evo, malo A sam o neko ko muzici. je gledao znači, našu verziju znači, u pozorištu Mamma Mia i kao neko ko jako voli ovaj moderniji film znači, sa Meryl Streep, mislim da ćeš veoma uživati, mislim da su jako to dobro odradili, naši pevači su jako dobri. Mislim, između ostalog, gledala sam i musical Les Miserables, i onda Za naravno jadnike. ovaj, da, Jadnike, i onda ovaj noviji film, jel te? Im iskreno mislim da su naši to mnogo bolje odradili. I scena je bila mnogo zanimljivija i naši glumci su jako dobro to pevali, tako da naši imamo jako, jako dosta naših glumaca koji jako lepo peva, jako lepo glumi pozajmljuju glasove. O tome ćemo sve detaljnije kad krenemo kroz pitanje, imamo ih jedno 15-ak i u tim Da. 15 pitanjima potpitanja i svačeg nečeg, tako da će ovo biti lep dug razgovor, tako da. Eto te, ako nećeš Itekako. ništa da kažeš za početak, možemo da krenemo sa pitanjima. Evo, pre početka samo da kažem našim gledaocima i slušaocima da se nadam da će uživati i da možemo da krenemo na jedno lepo putovanje, eto, kroz ovaj podcast. E, super. E sad, prvo pitanje, znači sam početak, kako si ti? Evo, pošto ja ću mnogo stvari da saznam kroz ovaj intervju i ja mnoge stvari ne znam i mnogo me zanima, kako si ušla ti zapravo u anime svet? Da li si imala dodira s njim dok si još mogla da vidiš? I da li se tvoj odnos prema animeima promenio nakon što si izgubila vid? Kako je to sve izgledalo? E pa ovako, odgovorit ću prvo na ovaj deo pitanja vezan za anime. Dakle, ja jesam imala dodir sa anime svetom pre gubitka mog vida i sad samo da pojasnim i drugima, pošto ti već to znaš. Da, ja nisam rođena slepa, već sam prevremeno rođena od 6 meseci i izgubila sam vid kada sam imala 12 godina zato što je moja mrežnjača bila blago odlepljena kada sam se ja rodila i doktori prosto, čak i stručnjaci u Rusiji kod kojih smo išli, rekli su da operacijom ne žele prosto ništa da ugroze, da pogoršaju, ali da će u 12. godini da će postojati mogućnost da se ona odlepi skroz i naravno mi smo se nadali najboljem. I početkom 2013. u januaru meni se to zaista i desilo, međutim sva sreća da to nije bilo preko noći. Meni su slova u knjigama, pošto sam ja pre mogla i da čitam i pišem. Ali niko nikada nije mogao da dijagnostiki koji je procenat mog vida tačan. Međutim, sva krupnija slova i sve sam čitala i to da kažem doprinosi mom maštanju, baš zato što čitam i sama zamišljam kako, na primjer, neke scene izgledaju. I onda slova u knjizi su meni postala bleđa, ja sam moje alarmirala i mi smo otišli na operaciju ovde u Beograd, gde su nam oni su meni fizički pripojili tu mrežnjaču moju. Međutim, ja sada samo o svetlosti tamu razaznajem i tako živim već punih 9 godina, što meni nimalo ne smeta, skoro sam se navikla i koristim svoje sećanja na period kada sam videla. I sada, dakle, da se vratim na anime. Ja sam kao i većina vas koja gleda, dakle, odrasla i na dečijim kanalima kao što su Happy, Ultra, kanal DRTS i kao što svi znate, tu su se puštali i razno razni anime. Pretežno sam gledala sve sinhronizovano, nisam imala nikakvih ja problema ni sa engleskim, ali prosto nikada nisam bila tip osobe koja bi čitala titlo, već kada bi bilo nešto titlovano, ja bih samo gledala sliku. Prosto da se ne bih skoncentrisala previše na titlu, kao takav. I moj dodir sa anime, mogu da kažem, bio je još od kad sam bila mala, recimo nekih 5-6 godina. Ja iako nisam znala da se japanski crtači tada zovu anime, prepoznala sam da je stil crtanja drugačiji i to mi se svidelo i od uvek sam nekako volela, generalno mislim da sam slaba na tako velike oči i volela sam kako imaju tako neke unikatnije frizure likovi, kako na primer videla sam slične stilove u pojedinim animeima i to mi je baš bilo onako zanimljivo i imena su mi sama signalizirala da to
nešto drugačije od onih crtaća na koje sam svakodnevno navikla i prosto zvučalo mi je japanski. Ali onda pravi dodir sa tim kada sam zaista saznala šta je anime je počeo sa nekih mojih 10 godina. Kada se nama desilo u školi osnovnoj, ja sam tada bila peti razred jer sam ranije krenula u školu sa 6, a 2000-ito sam, i desilo se da su nam izmešali odeljenja, dakle sve one koji su išli u različite odeljenja su sada stavili u jedno i malo smo svi tu bili raštrkani, dakle neki su ostali iz moga, neki su došli iz susednog razreda. I tada sam upoznala moju drugaricu koja je inače poreklom Japanka, tačnije njen otac je Japanaca, a majka je bila Srpkinja i imao takođe starijeg brata, meni je to jako bilo zanimljivo, ne samo meni, svima koji su je upoznali tada, a da je pre nisu znali. I onda sam ja njoj krenula da pričam šta ja to gledam, onda sam otkrila od nje prvo da se to zove anime, drugo da otkrila mi je za naslove za koje ja nikada nisam čula jer se nisu puštali kod nas, pa mi je onda rekla radnju, pa je meni to bilo zanimljivo, onda sam ja to krenula da tražim na netu. Zapravo neke stvari nisam odmah krenula ni da gledam, već sam uglavnom prvo slušala muziku jer je voljela da mi preporučuje japanske pesme. I mogu da vam kažem da je japanski divan, divan jezik za pevanje, mnogo je melodičan, ja često, iako možda ne razumem o čemu se peva, volim da skidam akorde na klaviru i da pevam na japanskom, tako da često zna da me obuzme onaj čuveni osjećaj transa kada krene neka mnogo dobra uvodna špica ili neki mnogo dobar soundtrack, uvijek mi se peva uz to. Razumem te potpuno, to imam i ja taj moment. O, onda se razumemo, pa da, odlično, odlično. Drago mi je da imam nekog sa kim ću moći da zapevam na nekoj karaoke večeri, to bi bilo da. Još kada sam bila mlađa pa su u onim openingsima i endingsima imali, znači ono kao na neki način subtitle, odnosno titlovano na onom njihovom kanđiju i romanđiju. Roma i japanskom, da. I onda si mogao da zapravo znaš šta pevaju i ako ne razumeš šta pevaju. A sad mi je malo teže da skidam to sve, zato što više nema tih fazona sa romanđijem i onda kao fazonu samo po sluhu skidam i onda sam sada u fazonu kao nije mi toliko ni bitno kako zvuči taj liriks, samo da je to ta melodija. Tako da ona kao znam sve melodije, jako malo liriksa i onda sam veoma čudna kad se tako pojem na karokama, da nemam pojem, ali zapravo znam i tako. Ja prvo melodiju zapamtim i onda posle sama učim liriks, s tim što neki pevači zvuče toliko čisto da ti možeš i bez latiničnog liriksa da znaš, bez latiničnog teksta, međutim neki pevači se možda instrumenta budu tiši ili izbrzaju delove ili se ne čuje od pratećih baš jasno što su rekli i onda moram da pogledam tekst ako hoću da naučim, ali sad ću malo i da vam zapevam nešto kratko. Prva pesma na japanskom koju sam ja ikad zapravo čula, u smislu da sam pevala ovako, da znam da je to japanski, je baš ta pesma koju je moja drugarica Aja se zove. Dakle, ona je meni, verujem da su neki od vas barem gledali Anohanu i ako znate onu odjevnu špicu za taj anime, sad ću kratko da vam je otpevušim, to vam je prva pesma koju sam ja ikada svesno pevala na japanskom. Kimita natsu no bari, sora i no yume, okina kibono wasurenai, juunen ga no kachi wa tsubata de areru no shinjite, saigou no omoide wo. I tako je to sve počelo. Evo tapšem, pošto ne vidiš, tapšem. Hvala. Mnogo lepo, mnogo volim tu pesmu. Anohana je jako lepa anime, tako da. Da. I jedna jako tužna i dirljiva priča. I tada u to doba mi je ona preporučila i njega i Your Lie in April. Pa ja još nisam, nažalost, krenula da gledam Your Lie in April, ali sam se baš naložila na Hikaru Nara pesmu i čak imate na Rapid Dub kanalu, ja sarađujem sa njima i to su moji mnogo dobri drugari pošto prepevavaju isto i onda su mene pozvali da radim vokale zajedno sa još nas kako bi to ispao jedan divan hor i napravili smo srpsku verziju pesme Hikaru Nara.
Tako da ja, ko znači, hoće može ja da sam posluša. sada u procesu gledanja Your Lie in April. Što se tiče muzike, stvarno je lepo i animacija je prelepa, pogotovo kada krenu da sviraju. Tačno možeš da zamisliš kako udaraju dirke na klaviru i violina i sve to. Zaista lepo. Podsjetilo me mnogo taj nivo animacije na Sakamichi na Apollo, na Kids on the Slope, što ti opet veoma preporučujem taj, zato što ima prelepu jazz, blues muziku. Mislim da bi ti se mnogo svidalo. ついてきた。なんだよこれ。祭りジャズ。やめろよ。払って弾けないだろ。Ali ono, evo, neću da ti kvarim tvoje usjećenje da gledaš Your Lie in April, ali meni lično, ja ga već razvlačim tih 24 epizode već mesecima, zato što mi je toliko spora i toliko mi se čini da je to nekako razvučeno. Mislim da bi, da je danas da krenulo da se radi ta manga koja ima, ja mislim, 12 voljuma. Mislim da bi danas dobilo tipa 12-14 epizoda, ne bi dobilo više, a ovdje ima 24 ili tako nešto. I mislim da se to malo razvuklo i kao, oh, hoće li se desiti nešto? Malo je onako, mnogo je lepo, ali opet je baš onako naporno jer meni malo sporo, tako da razvlačim taj anime. Ali definitivno ćeš da uživaš u muzici i tako da ono kao definitivno gledaj. A i zanima me kakav bi bio engleski ovaj dub, pošto ono kao ja vrlo malo gledam engleski dub, ali to ćemo isto da pričamo, imat ćemo jedan sub is dub ovdje. Definitivno. I sada, mislim, eto, znači rekla si kako se otprilike krenula, kako se to razvijalo i da li sad, mislim, da li je imala ta neka promjena, tvoj stav prema anime i odnos prema tome kada si mogla, jel te, da vidiš? Mislim, jako možda nisi bila svesna da je to anime, jel te, japanski crtani, i kasnije kada si odrasla, kada više nisi mogla da vidiš, ali si sad svesna da je to japanski crtani, odakle to dolazi, kako to ide. Da li je taj gubitak video uticao na tvoj odnos ili nije imalo nekakvog uticaja? E ovako, sad sam vam ispričala dakle, tu malu pričicu kako sam počela zapravo. E ovako, što se tiče uticaja, pa jeste, ali mogu da kažem da je taj uticaj na neki način i pozitivan, jer moja promjena je bila na tom zvučnom nivou, jer sada kada ne mogu da vidim, ja isto kažem kada razgovaram sa prijateljima da gledam anime, ili gledala sam nešto, iako ja zapravo bukvalno slušam. I onda dobijem tu dimenziju da mogu da se fokusiram samo na muziku, glasove, efekte i nekako, kako da kažem, mislim da je to možda dublje. Mnogi bi rekli da je to možda samo delić doživljaja jer mi fali to da vidim animaciju. Ali ja sam nekako stekla utisak, ja i dok sam videla, meni animacija nikada nije bila toliko bitna. Vizualno mi je samo pomagala da ja ispratim i što se vizualno dešava, dok sada da bih se poslužila i nekim vizualnim informacijama koje su bitne, a nisu izrečene na glas, ja pogledam ili na Viki ceo onako summary, ceo detaljan opis epizode i zamislim u glavi, dakle tu pročitam neke vizualne stvari koje su se desile, a koje nisu rečene, ili gledam zajedno sa nekim od društva pa mi oni kažu, ili također imam nekoliko kanala koje pratim koji reaguju na epizode i onda oni kažu prilikom svoje reakcije, kao ga prvi put gledaju, kažu neki vizualno bitan moment. I tako ja isto ne sprečavam sebe da saznam ako se nešto vizualno bitno desilo, da bih skontala zašto neki ljudi kažu nešto, a možda ti neće sve reći kroz reči, tako da postoji šansa i za to. Tako da što se tiče dimenzije, kao jeste se promenio, ali zato mi je otvorio samo put da ja se i dalje snalazim i da nalazim koje su to vizualne informacije bitne. Još jedna zanimljivost u vezi ove teme je to da ja zapravo trenutno, pošto imam manje vremena zbog studija i obaveza, često pre nego što započnem za istinski,
da gledam neke anime, ja prvo upalim da čujem uvodne, odjevne špice za taj anime i soundtrack. I onda nekako, ne sudim ja o tome, ali nekako ako je dobar soundtrack, mene to još dodatno privuče da gledam anime koji želim da započnem, iako mi nije baš nešto soundtrack, ja ga opet neću osuđivati i opet ću ga pogledati. Tako da ja sam veoma laka osoba za preporuke i mogu da iskusim, dakle, bilo koji žanr da mi preporučite. Stvarno nisam žanrovski ograničena i nikada neću, samo moment, nikada neću ništa osuđivati u tom smislu. Već ću samo da bacim pogled i da kažem da li mi se sviđa ili ne sviđa, pa i da mi se ne sviđa, nije smak sveta. Tako da nikad neću biti ograničena prema nekom žanru. Mislim da je to veoma bitno da takvi ljudi treba da kažem, da uvaže ovo i preporučila bih vam, eto, slobodno se otvorite ka nekom žanru, iako vam možda ne zvuči najomiljenije, verujem da će svako pronaći svoje dragulje unutar njega. Što se tiče žanrova koje ti voliš, kao što su misterija, horor, ja samo imam, ja ih isto volim na svoj način, ali ja samo imam neke osjećaje kao da možda ne bih mogla svim srcem da uronim u to, zato što podrazumevam nekako da je deo horor i ovog krimi misterioznog žanra, da ti imaš i neke vizuelne nagoveštaje ili da postoje neki vizuelni prosto stimulusi koji će tebe da uplaše ili te nateraju na razmišljanje, jer je problem što sam ja pokušavala recimo da slušam i muziku iz horor filmova da vidim da li ću se ja osjećati uplašeno, i slušala sam je. Bila je dobra, bila je epska, ali nikada nije ostavila utisak na mene, i onda su mi ljudi rekli pa da, to je zato što moraš i da vidiš scenu. I mene samo zanima da li se ti slažeš sa mnom, da li je i vizualna povratna informacija bitna za horor i za žanr misterije? Pa ja mislim da je bitno za svaki žanr, pogotovo ako je dobra priča određena, zato što u vizualnom mediju postoji nešto što se zove show don't tell. Znači nešto što ti pokazuješ, jer čemu taj vizualni animatorski aspekt ako nećeš da ga koristiš. Ali u nekim žanrovima je to više istaknuto, baš na primjer u misteriji i u hororu, čak kao i u knjigama koje se bave misterijama, detektivskim stvarima, često nemamo dijalog koji nešto objašnjava, nego imamo neki opis ili nešto što nam približi, znači opet se oslanjamo na taj vizualni aspekt. Tako da to jesu možda dva specifična žanra koji se možda više, ako su dobro određeni, oslanjaju na taj vizualni aspekt, zato što ako su dobri, pogotovo u misteriji, onda se oni okude prema priči kao da si i ti možda neki detektiv, istraživač ili šta već, koji pokušava da reši tu misteriju kao i naši glavni junaci. Tako da će ti davati tragove, hintove i sve kao što daju tim junacima, to je često, jel te, preko vizualnog nekog istraživačkog puta. Tako da, da, to ima. Da, ali na primjer to me ne sprečava da doživim i te žanrove na neki svoj način, samo kažem iskreno da mislim da možda ne mogu sve dimenzije da spoznam, pa da neću doživjeti taj žanr u cijelini kao možda neki gdje ti sve kažu, dok na primjer ovdje ti možeš da vidiš neki nagovešte rješenja misterije, da se to pomene kasnije, a da ja onda to saznam te kasnije kad oni kažu. Da, da. E, zato sam namjerno izdvojila ova dva žanra, zato što znam da si ti ljubiteljka i rekao da čujem tvoje mišljenje koliko je to bitno. Jeste, ja znam da sam ti preporučila jednom momentu Jojo, i jako ne možeš da uživaš u vizualnom aspektu Jojo, a Jojo se veoma oslanja na vizualno, ne samo ono kao u fazonu kao što bi se jel te misterije, horor oslanjali na to, nego više i u fazonama, forama, u promjeni boja i svačeg nečeg motiva. Ali sam ti preporučila baš zato što ima fenomenalno dizajn zvuka, ima fenomenalno ost, jako su dobri ovi voice aktori, i prosto me zanima kako bi ti proživala taj naslov, kako bi ga doživjela kao neko ko nema taj vizualni aspekt koji Jojo veoma koristi. Tako da sam ti preporučila puno jednog dana, kako biš imala vremena, da odlaš tu ogromnu sagu. Tako da, i to i The Grey Man. I The Grey Man, pošto oba imaju gap, da. Da. E, sada, pošto si malo ispričala kako je to sve krenulo, želela bih da pokažem jedan skorašnji specijalni spot koji si uradila, koji je zapravo jedno veliko ljubavno pismo prema
svim tvojim omiljenim animema kroz godine. I koliko sam to razumela, to bi bilo premijerno prikazivanje, pa pre nego što ga pustim ljudima, reci nešto o njemu da čisto ljudi ga bolje razumeju. Evo ovako, dakle, to je moja anime pesma koja je prvo nastala u toku prošle godine. Inspiracija je bila to što sam ja naletela sasvim slučajno na YouTube-u na neke srpske anime pesme. Mene je zanimalo kako to izgleda i na što će to da liči, i onda sam zapravo čula da je u pitanju rap. I ja nemam ništa protiv rapa, ali nekako mnogo su nabrajali tako neke činjenične stvari u likovima. Meni je to u nekim delovima zvučalo malo napadno i vulgarno, ali opet razumem da je to sve napravljeno u neku svrhu humora i dobre zabave i kreativnosti. Tako da neću nikog da prozivam, u redu je ako je neko to odlučio da napravi, super. Ali ja sam onda dobila ideju, a zašto ja ne bih napravila neku pesmu vezanu za anime, ali koja ima smisla i koja će da bude melodična i koju ću da pevam, dakle ne da rapujem. I onda sam odlučila da napravim pesmu koju sam nazvala Trag prošlosti, i koja, kao što si rekla, predstavlja jedno veliko ljubavno pismo za nas fanove sa Balkana, zato što se radi o svim animeima koji su bili sinhronizovani, koji su pušteni kod nas što preko DVD-eva kaseta, što preko televizijskih stanica. I onda sam nekako, dakle, stavila sam neke reference i nagoveštaje u same stihove pesme, to ćete čuti, ali generalno pesma govori o onome što su nas anime i kao mediji, kao medijski oblik naučili, koje su to životne poruke, šta je to najbolje što mi možemo da izvučemo iz njih. I ovo posvećujem kako nostalgičarima, nama koji smo odrastali uz te stvari, tako i možda onima koji bi želeli da pogledaju, ili na primjer roditeljima koji se dvome da li treba pustiti deci i anime ili ne, jer mnogima to deluje, znaš, primitivno, u smislu neobičan im je crtež, nešto im je drugačiji, ne sviđa im se baš vide, na primjer, ili nasilje, ili neko ko je neprikladno obučen, možda previše otvoreno, i njima to sad zasmeta i oni misle to baš i nije za decu. Ja se slažem da ne treba sad preterano malom detetu puštati, možda će da se zbuni jer ima previše likova, možda u nekim anime ima priča, znaš, teče i teče i ti moraš da budeš u toku sa epizodama nekako da bi povezao sve. Međutim, od recimo nekog školskog uzrasta mislim da je sasvim u redu. Ja sam dosta i kao mlađa gledala i Ghibli-eve filmove i sve je bilo u redu što se toga tiče i mojih shvatanja uopšte. To mi je čak pobudilo i radoznalost, tako da znate da Japanci umeju jako dobro da pišu priče i da pobude i nas koji smo mali mislioći da sad postavljamo neka pitanja. Dok recimo Amerikanci i evropska produkcija, oni to rade na neki mnogo više plići i na neki način koji je više kliše, iako naravno i anime i u okviru žanra imaju svoje kliše. Ali generalno moja pesma govori o tome i moj drugar je uradio, to jest on i ja smo zajedno birali scene, on je vizuelno uredio, ovom prilikom ga pozdravljam puno. Mi smo to nedelju dana smo radili na tom videu da bi se tačno scene koje smo ubacili uklapale sa stihovima koje ja pevam i da bi nekako to ritmično išlo uz melodiju. Tako da nadam se da ćete uživati u ovom spotu i imam tu čast da premijerno na Jeleninom kanalu ovde da ga prikažem. Mislim da je to savršeno mesto za to. Da, tako da evo, uživajte, a mi se vraćamo vrlo brzo. Poznate heroje.
sada, sledeće pitanje bi bilo, a zašto si ti toliko fascinirana glasovnom glumom i pevanjem? Mislim, na neki način već i znamo zašto, zato što to te naravno privlači. Menjati, jel ti taj vizualni, sve to terate na maštanje, da ti to zamisliš zapravo sve što čuješ. Mogu da zamislim zašto je to zanimljivo. Ali kako se taj hobi razvijao tokom godina i odakle je uopšteno potekla ta ljubav prema sinhronizovanom sadržaju? Da li je odmah to bilo tu ili ne? Pa ovako, možda sam dala mali nagoveštaj pre, da sam ja od malena nekako bila više u svetu sinhronizacije, zato što je mene zanimalo. Glasovi su mi bili nešto fascinantno, zato što sam primećivala sličnosti glasova između pojedinih likova na našem jeziku kada gledam nešto. I onda, na primjer, bilo mi je tada dovoljno da pogledam Odjevnu špicu, vidim ime i prezime i onda čujem koliko god puta neko izmenjao boju, ja čujem to nešto što njegov glas čini specifičnim i ja sam tako naučila da prepoznajem i prosto sam navikla uvo na naše glasove, što mislim da je deo zašto sam ja uronjena u taj svet. Naravno, ja uvek gledam i original ili ako je anime, gledam engleski dub, čisto da bih videla, da bih uporedila naš prevod, šta je moglo bolje, a šta smo super odradili. Često se događa da, na primjer, meni bude veoma čudno kada pustim neku drugu verziju, jer se u nekim slučajevima ja toliko srodim sa našim glasovima za slučaj gde mislim da su stvarno odlično odradili i maksimalno unili sebe. I onda mi često neka naša izvedba nekog lika bude jedna od omiljenih, jer imam utisak da su to uradili nekako najtoplije i da su mnogo dobro pretočili u srpski, dok mi, na primjer, onda neki drugi glas, recimo engleski ili japanski, iako je to možda trebalo tako da bude, bude mi malo čudan osjećaj, bude mi možda ili previše blag ili nekako možda ravnodušan ili mi nekako zvuči veštački, a to je možda samo zato što sam navikla na neku našu izvedbu. I u suštini, dakle, to je od malena krenulo. I onda se povećavalo se moje interesovanje kako je broj crtača anime i dugometražnih filmova rastao. Ja sam pratila i videla da dolaze i nova imena sinhronizacije, a opet imamo ljude koji su etablirani u toj sferi. I onda sam, volela sam i zanimalo me da pratim gde je sve jedna osoba pozajmila svoj glas i s koje će sve likove da se opet, proživljava i provlači glas te osobe. Onda sam posle, kada sam dobila internet i malo više saznala o tome, odgovarala ljudima na komentare i videla sam da ima ljudi koje zanimaju ko je pozajmio glas nekom liku zato što ne znaju ime i prezime, nisu obratili pažnju na špicu, ali ih zanima glas i kažu sebi to je taj glas. I onda ja sam njima odgovarala, pomagala im i onda sam posle nekog vremena okupila ekipu koju zaista i to isto zanima. I onda smo napravili jednu grupu koja sada ima svoju Instagram stranicu, zove se Sinhroljupci, gde se bavimo promocijom sinhronizovanog što dugometražnog, što kratkometražnog sadržaja. Imali smo jedno vreme i neke zanimljive kvizice, ja sam učestvovala u tome, ali također u okviru sa jednim od članova, sa mojim drugarom Matijom, ja sam počela da pomažem oko njegove Wikija stranice Cartoon Serbia, koju on izuzetno ažurno vodi. Sada to vodimo jedan drugi dečko i ja, tačnije Nikola i ja, uglavnom imamo mnoge pomagače. Sad kad Matija ima malo manje vremena za to zbog posla, ali može vam Jelena ostaviti link tog sajta u opisu pa ćete vidjeti sve ljude koji su zaslužni za doprinos informacija našoj Viki, jer mi gledamo da popišemo sve uloge nekog sinhronizatora i onda da ih ažuriramo redovno da bi prosto ljudi znali, jer vidimo da ima čak i stranaca koji se zanimaju za naše sinhronizacijsko tržište. Tako da mislim da je to jedna onako veoma lepa stvar u kojoj uživam i pogotovo danas nemate špice na mnogim stvarima tako eksplicitno kao ranije. Mnogi animirani
filmovi i crtači ne puštaju više odjevne špice ili ih puste na engleskom i onda mi je dobro došla ta moć prepoznavanja da sam već navikla uvo i da čujem sad u posljednje vrijeme dosta i dece radi sinhronizacije, što je fino jer kao probaće se u tome još dok su mladi, ali također drago mi je da čujem da su ostale i neka imena koja ja znam još kad sam bila mala, a da im se boja glasa pa skoro uopšte nije promenila i da i dalje to rade sa istim žarom. E sada ti si sve to nabrala, znači evo, znači intervjušaš glasovne glumce za YouTube serijala Kutak uspomena, pomažeš oko popisivanju uloge glasovnim glumcima na Viki, redovno pratiš sve što novo izlazi od sinhro sadržaja, a pored toga imaš znači svoj lični YouTube kanal koji sam spomenula, Theodora Sparkle, i radiš fandub projekte. Kako sad ti to sve postižeš i koliko je teško da zapravo izvojiš vremena za sve te aktivnosti koje ono bili su hobi, ali sad je to boga mi posao od toga nastalo? Pa uglavnom, jeste, ja sam student, imam svoje obaveze naravno, ali za hobi je uvek rado izdvojim vreme, zato što za neke stvari nije toliko bitno vreme koliko inspiracija i volja da se uradi nešto, recimo ako hoću da napišem prepev, meni pogotovo u toku večernjih časova zna da snime onako ideja kako bih to nešto uradila i onda neki prepev mogu da završim i za pola sata. Još ako imam volju i dobro upevan glas za snimanje, to se onda prilično brzo završi, snimim nekoliko puta, vidim koja mi je verzija najbolje ispala i onda to pošaljem društvu na montažu, oni mi pomognu oko toga i to se okači kod mene na kanal. Također sam radila, dakle, kavere i za neke druge kanale, za neke od poznatijih uvodnih špica, ovaj, to isto možete ako vas zanima da pronađete, ali čisto pitali su me da li bih ja doprinela, da li bi im otpevala uvodnu špicu, pošto tada možda nisu mogli da nađu nekog ko bi im pevao. I ja sam naravno rekla da može, tako da otvorena sam i za te saradnje ako nekome treba, ako neko je napisao svoj prepev da ja treba da ga otpevam i to mi je u redu. Sad za ovo popisivanje, za to zaista ne treba puno vremena jer to se sastoji bukvalno od toga što meni su dečiji kanali po ceo dan uključeni ovde na televizoru, takođe pratim i streaminge, pratim šta sve izlazi i može čak i da se skine preko sajtova po cele sezone nečega i onda ako nemam nekad vremena da gledam direktno u vremenu kad se to emituje, skinem celu sezonu i odgledam i popišem glasove i to ne radim sama što je najvažnije. To i moj drug Nikola radi sa mnom i onda on nekada samo pošalje klipić meni na prepoznavanje ako ne može da prepozna nekog ili ako ni ja ne mogu, onda imam čak svoje izbore u studijima koje pitam za glasove za nešto novije ako su se neka nova imena pojavila. Čisto da popišem ko je gde dao glas i to zaista ne treba dugo. Ja samo pošaljem negde gde sam čula nekog, oni to zavedu u tablicama na Viki i to je to. Isto tako i oni kad prepoznaju, dakle to nije nešto preterano dugačko, a što se Kutka tiče, ja tu imam komunikaciju sa glasovnim glumcima, sa sinhronizatorima pod kontrolom. Ja se sa njima preko njihovih kontakata dogovaram. Dogovaram se kada će biti intervju, kada bi njima odgovaralo da se čujemo, ja to sve radim preko zvučnog poziva, snimam sa diktafonom, ne telefonskim, već posebnim baš diktafonom koji je uređaj samo namenjen za to. I onda posle to pošaljem montažerima, oni to, da kažem, stave, dakle u montažu biraju šta će iseći ukoliko je možda bilo nekih digresija ili bilo čega. Ja vrlo često i stavim pauzu ako hoću da se baš ispričam sa nekim o nekim stvarima i van intervju, jer su, verujte mi, sinhronizatori su toliko prijatni ljudi da, za razgovor da vama brzo proleti vreme, samo što naravno zavisi i koliko je neko u gužvi ili žurbi, ali u suštini to je jedan jako divan posao koji ja, dakle, radim iz čiste ljubavi, nisam uopšte plaćena, niti je to toliko bitno, već mi je bitno da čujem i njihova iskustva i mnogo toga zanimljivog možete da saznate, prosto što se desilo i iza scena, kakav je bio njihov doživljaj likova i tako dalje. Tako da eto, ja sam pripremila taj kostur pitanja i ono što je zanimljivo, dakle, ja sam uvek njima naglasim, prirodan tok razgovora je bitan,
zato što da bi prosto bili što opušteni i ja imam taj kostur, ali naravno postavim pitanja u zavisnosti od toga u kom smeru nam ide razgovor. I brojeve, često nam neki daju, dakle, brojeve telefona ovako, svoje, ali na primjer imate i neke koji nemaju uopšte društvene mreže i onda preko drugih kolega nabavljamo, naravno oni se slože sa tim da su zainteresovani da daju intervju i tako se snalaze. Tako da u suštini kod mene uglavnom sve ide ili po dogovoru, dakle ja otprilike znam par dana unapred kada će meni biti intervju, najkasnije dan unapred, a za Viki u Simfiljupce, tad kad smo kvizove pravili na toj stranici, mi smo bukvalno 2 sata pred objavljivanje priče na kojoj je kviz, znali da smišljamo pitanja, tako da... Da kažem, nije toliko puno vremena koliko vam izgleda, mislim da mnogo više vremena utroše montažeri na montažu epizode za kutak, ali ovako vremenski stižem da uskladim, a opet da imam i neko vreme za sebe i svoje obaveze. Tako da drago mi je da to za sada nije narušilo neki moj raspored. Da, znači, spominjala, mislim, i ja kad sam otešla na kutak, prepoznala sam raznorazne ljude iz svog detinjstva. A ko je, na primjer, tebi bio neki omiljeni glasovni glumac koga si intervjuisala? I da li imaš neku anegdotu sa intervjua da podeliš sa nama? Ovo je jako teško pitanje. Pa bilo ih je zaista mnogo zanimljivo. Ja stvarno ne bih mogla da izdvojim jednog. To mi je zaista mnogo teško. Znam da to svi sada očekuju kao izdvoj, bar ne mogu. Zato što svako od njih mi je doneo radost na neki svoj način i vidim da su mogu ukratko da vam prepričam šta su generalno bili odgovori za anegdote. Mnogi su, na primjer, znali u početku da prave greške, jer vi tamo ne... Vrlo često, to je sada je to najčešći slučaj, da dobijete tekst da prvi put vidite, međutim bilo je i onih glumaca, to me je zaista oduševilo, koji zapravo privatno vole da gledaju i one projekte koje rade i onda, na primjer, nekome nije toliko iznenađenje kada dođe na snimanje i vidi epizodu, zato što je možda već gledao, ali uglavnom nisu gledali i onda se dešavalo da budu neke, ne znam, tekstualne greške, da bude neko mrmljanje, neka greška u izgovoru, nekad je čak znalo i da se događa da tonac od umora možda i zaspi ili nešto. Uglavnom to budu anegdote onako da se slatko nasmeješ, što bi, mislim, i ja se naravno nasmejem svaki put jer se i glumci se sa osmehom sećaju tih situacija. Ali generalno kažu da to tonci, na primjer, čuvaju u računaru i te anegdote, onda to oni možda znaju da puste ovako nekako za sebe, za neku internu foru. Ali ono što mogu da kažem je da vidim da svako od ljudi koje sam intervjuisala zaista voli da radi svoj posao i niko mi nije delovao kao da radi to preko volje i da je to samo zbog novca i ni zbog čega drugog, jer sinhronizacijski posao, finansije zavise od toga u kom ste studiju, svaki studio plaća drugačije, neki plaćaju po satu, neki po terminu, opet i suma novca je drugačija, tako da ne, morate da razumete da možda neki ne mogu da žive od toga, već naravno tu idu sad i pozorište, film, televizija, tako da prosto neće vam svako otvoreno pričati o tome. Znam, videla sam da se mnogi pitaju koliko se od toga zarađuje. Ne postoji definitivan odgovor na to ovdje kod nas u Srbiji, zato što svaki studio vam plaća drugačije, plus tu su i drugi projekti koji su van sinhronizacijski. Ali drago mi je da to nije njima glavna motivacija, već da se jako razneže se i drago im je kada ih ljudi prepoznaju po glasu. Meni je, na primjer, bilo zanimljivo što više njih je govorilo o tome da je zapravo misija glumca, dakle kad sinhronizuje, da mu ti poveruješ i da deca, kao mala deca, ne vole da im se razotkrije da zapravo iza njihovog omiljenog crtanog junaka stoji nečiji glas.
A onda dolazim ja u priču i ja sam ih onda privatno pitala, a šta mislite, evo, ja sam bila skroz drugačija, meni uopšte ne bi smetalo da mi neko razotkrije, jer sam ja znala po odjevnoj špici da tu imaju određeni ljudi koji daju glasove, još sam ranije naučila da čitam i onda sam mogla onako da čitam sa 5-6 godina te odjevne špice ili da slušam kada ih čitaju uloge koje je tumačio. I kažem, a kako biste reagovali ako vas neko još od malena, evo kao ja, provali? Da li bi vam to bilo čudno ili neobično? I oni su odgovarali ne, bilo bi nam drago, jer veruju da sam ja možda jedna od tih specifičnih ljudi koja je opet i dok je imala vid više svoju koncentraciju bacala na sluh. I onda neko ne bi prepoznao, to se često događalo, ja im pričam o nekom, oni ne znaju ko je to po imenu i prezimenu, ali kada im pustim par klipova onako sa tim junacima kojima su pozajmili glas, obično dobijem reakcije, a to je taj glas, ja da jeste, čuo sam ga. I mislim da je to jedna jako lepa, kako da kažem, lep oblik slave, zato što ne vide vas, čuju vas i znaju vas po glasu. I onda jedan glumac je baš lepo opisao kod mene u intervju, nemate taj problem da vas sad neko presreće na ulici i ne dozvoljava vam da uživate u svom danu zato što vi ste ga vidjeli i hoćete tog trenutka da se slikate, ono te kad neko progovori možda, ako je poznati i po tome, razumeš. I onda hoće, mislim, ja sam primijetila kod sebe, ja kad sam došla na studiju u Beograd, pošto sam inače iz Vršca, svaki put kad god se nađem negdje ja osluškujem oko sebe, čisto da vidim da li ću prepoznati neki glas. Ako je to neko sa kim sam već radila, naravno rado bih mu se javila, ne bih nikoga zadržavala, svako ima neke svoje obaveze, ali definitivno mislim da je, da kažem, jako, jako lep i opušten vid slave biti sinhronizator, jer se mnogi opuste više ako se ne vide, čak i kada rade radio drame. To mi je jedna glumica također rekla, zato što ne obraćaju pažnju na svoje fizičke izglede, razmišljaju o tome kako su se obukli danas, kakva im je kosa, da li su puni, mršavi, uopšte to ih ne briga, zato što se čuje samo njihov glas. I onda mislim da je to zaista nešto posebno, neko progovori i ti mu prepoznaš glas. I verujem da će to ostati tako. Tako da izvini što sam ti malo digresiju napravila i na tvoju i na žalost možda gledalaca, ja stvarno ne mogu da se drznem da izdvojim jednu osobu. Zaista to ne bih bila ja, sve ih podjednako volim. A možeš li da izdvojiš na primjer jednu osobu, glumca, glumicu koju još nisi intervjusala, a želela bi? Na primjer, ja bih volila da napravim jednu molbu da se intervjuš Ivan Bosjačić, zato što ja obožavam, na primjer, Yu-Gi-Oh! Engleski dub, ali ja sam odrasla na srpskom, a i jel te pre toga na hrvatskom, na OBN-u kad se puštao Yu-Gi-Oh! Onda se puštao na RTS-u i obožavala sam, ja sad ne mogu da se setim da li Marko Marković ili Siniša Banović ko je dao Kai bi glas. Ali Kai bi je Siniša Ubović dao glas. Siniša Ubović, da, bože. Ja stalno mešam Siniša Ubovića sa Sinišom Banovićem, zato što Siniša Banović je jedan strip autor i stalno mi je on u glavi. Da, kad nisam... da, pominjala si ga na da, kanalu. Znači, Siniša Ubović, on je bio ekstra kao Kaiba, ali meni je toliko bio drag Ivan Bosičić kao Joy, zato što toliko mi je dobro skinuo taj brooklynski akcent koji engleski Joy ima. Toliko mi je bio simpatičan. Ja ne znam da li je on davao glas igde drugde, osim u Yu-Gi-U, ali bih volala da čisto ono kao čujem njegovo iskustvo, pošto ja sam njega više gledala, jel te, po raznim onim Miriam serijama, ali i po pozorištima. Ali po pozorištima o mjuziklima i čovjek jako lepo peva i sve to i kao prosto bih volala da vidim kako mu je ostalo u sećanju to davanje glasa za Joy Wheelera. Jesi gledala ti i Yu-Gi-Oh! GX ili samo klasičan Duel Monsters? Gledala sam i sa Jadenom i sa, ja ne mogu sjetiti kako se zove, onaj glavni sa... posle onaj 5Ds, što je, znači gledala sam sva tri. You say, da. Bosiličić ti je bio u prvoj sezoni GX-a, on je bio Chaz i profesor Banner i također Chumley. Aha. Da, brate, jeste, da, sad kad razmišljam, jeste bio Chaz. U dvoboju čudovišta, na našem klasičnom Yu-Gi-Oh! SMJ-a također radio i Marika,
Tako da, mislim, stvarno su lepo odradili taj posao. Da li posao. Se sećaš ko je radio Bukuru? Pošto ja ne mogu da se setim ošte kakav je njegov glas bio na srpskom. Sećam se na hrvatskom i sećam se na engleskom, naravno. I znam na japanskom kako je, pošto na japanskom mu daje žena. Što je onako prilično zanimljivo, jer ima logike, jer zlodusi, odnosno taj, ti neki zli duhovi Yami, u toj japanskoj nekoj mitologiji i istoriji ima logike da im daju žene glas. Tako da mi to bilo zanimljivo. Naravno, meni, ja obožavam engleskog Bukuru, zato što je britanski akcent i toliko je poš, toliko je onako... Da. Da, super, ali ne mogu se sjetiti kakav je beši glas bio na srpskom, ko mu je dao glas. Ovako, na srpskom, dakle, Bakuri dok je u tom ljudskom obliku daje glas Siniša Ubović sa onom nekom nežnijom budom, znači nije onako mračan i grub kao Kajba ili onako komičan kao Tristan, nego onako neka blaža, uglađenija boja, a ako misliš na Zorka, dok je onaj zloduh, to je Predrag Đorđević. On ti je mnogo poznat po tim naratorskim ulogama, recimo on ti je takođe u Jugiju radio i Darca, i tako cijeli kuve koji imaju onako baš dublji glas. Tako da on je isto istaknut po naratorskim ulogama, po Luksorovim reklamama i po najavama. On ima jako specifičnu boju glasa, ali nije toliko poznat sem radova na reklamama među publikom ovako van sinhronizacije, što mi je jako krivo jer i on ima savršenu dikciju. A što se Ivana Bosančića tiče, evo rekla sam ti za GX i pominjala si da si ti gledala, verujem da su mnogi, ko je gledao Zaleđeno kraljevstvo, onda ćete sigurno prepoznati da je on bio Kristof. A, da, jeste, da. U dela i u specijalima i tu možete da čujete kako divno i peva. Tako da to je isto jedna prilika za to. Eto, istakla sam njegove uloge. Ja imam nekoliko ljudi koji su bliski sa njim i od kojih bih mogla da dobijem i njegov kontakt. Da, sa njim bih voljela da uradim intervju. Sa Sinišom Ubovićem, koga si spomenula, sam već odradila. Samo treba da nam da neke segmente, imitacije i skeča koje možete da vidite isto kada odete na kanal, da se ne objašnjavam potanko šta je to. Ali to su jako zanimljivi segmenti i bilo je divno raditi s njim, a sa Bosančićem mogu da osiguram neki kontakt u budućnosti, samo ne mogu da obećam kada ću raditi, ali verujem da hoću. Što se tiče onoga koga bih ja voljela da intervjuišem, a da još nisam, pa evo recimo, ti si pomenjala da si nju baš zavoljela, ona je meni jedna od idola u pevanju. Imam dogovor sa Jelenom Gavrilović uskoro da radim intervju, pošto je veoma bila zainteresovana kada smo i mi na Sinhroljubcima tačili sve promocije za filmove gde je ona i kada smo popisali uloge sinhronizacijske. Ja sam je čak uživo i upoznala na premijeri Zaleđenog kraljevstva 2 i zaista je fina, prijatna i možete po njenim intervjuima da vidite da je ona jako ponosna i na Elsu i na sve svoje ostale uloge koje je radila. Ona za one koji znaju, uključujući i tebe za taj anime, njena prva sinhronizacijska uloga ikada je bila Ana i generalno sve ženske uloge u Shaman Kingu. Aha. Tako da, okay. mogli ste tu prvi put da je čujete, ali posle je dosta obeležio i Loudbrooks i Bioskopsko platno, to možete tu na Cartoon Serbia Wiki da vidite. Ja nisam nikad gledala sinhronizaciju Shaman Kinga, gledala sam samo englesku. I ja mislim da je to tipa šta kad je bio Jetix ili Fox Kids ili tako nešto. Znam da smo to gledali kod babe, ja i moj brat, što smo tamo smo imali taj kanal kod kuće, ne. Mislim, ja nisam mnogo tih sinhronizovanih stvari ispratila. Ja sam naravno kad je bio još aktivno kanal D, znači kad sam ja bila osnovna škola do, na primjer, 2008. pa malo još da je zalazila u srednju školu. Ali generalno jako malo, znam ceo cast koji je davao glasovima Beyblade-u, pošto mi je to ono moje detinjstvo i to mi uvijek bilo smiješno kad bi gledala Majstor Boba i videla da se svi ljudi koji se pojavljaju Majstor Bobu pojavljaju se i u Beyblade-u. Mislim, to mi je bilo... Da. Čuveni kvartet Amigo, nažalost jedan od članova te fantastične četvorke je preminuo, Nebojša Burović skoro, ali...
Gledam da stupim u kontakt sa ovim ostalima, kao što je, na primjer, Tatjana Stanković odradila intervju za kanal Radioaktivni komarac za njihov podcast Ubod kulture, tako da verujem da onda mogu da je pronađem, jer mnogi traže i te nostalgične kvartete Migo glasove, oni su radili i Beyblade i Majstra Boba i Najlepše bajke sveta, verujem da je većina vas odrastala na tome. Najlepše bajke sveta, to sam imala na kasetama, to je ono... prelepa stvar. Meni je žao što više ne postoji i taj studio, ne bavi se time. I to je divno, na primjer, kaži. Da, htjela sam samo da kažem, to ćeš mi ispraviti, ali ja mislim da je našem domaćem Saskiju davao, da li se zove Radovan Bujović, on je glumio sad u ovoj Vojnoj akademiji, ono, glavnog... Tako je, glavnog junaka Risa je glumio Radovan, koji je bio dakle, onaj prvi glas Saskija koji se zadržao sve do onog najbitnijeg arka u Narutu, kada zapravo kreće ta potera za Saskijom. Da, ja sam otprilike toliko i gledala na srpskom, posle sam se prebacila na japanski, mislim, ja sam zapravo gledala na japanskom i pre nego što izašlo to srpsko, sam kao onda malo gledala srpskog. Aha. Jer sam prepoznavala neke glasove iz Jugije i tako dalje i tako bliže, ali nisam ispratila do kraja srpsku verziju. Vrlo malo srpskih stvari sam ispratila. A između ostalog, ja kad sam kretala to kao mala, nije ni bilo toliko toga, sećam se, verovatno je bila Zmajeva kugla sinhronizirana, da. Ali to je bilo toliko staro, ja ne znam da li si vjerovatno jesi gledala, ali to je bilo kad sam ja imala 7 godina i išla u prvi razred osnovne škole, što je bilo 2000. godine. Se puštalo ono u 7 ujutro pred školu. I mislim, i to je, ja mislim da su to kupili tada, crtani prava, tipa samo do momenta kada Krilin, valjda spoiler, prvi put umire u nekom onom turniru, nije ni bitno. I znam da je to majku mnogo moju iritiralo, onaj konečni brat, prezirala ga je onako, nije mogla da ga podnese. Džeraja pre Džeraje. Da, mislim, samo što Džeraja je ipak bolji, brate, znači ipak. Ja tek treba da se upustim u svet Zmajeve kugle, zato što ja sam gledala nešto malo ovaj Z serijal koji ti tek treba da overiš, ali našla, znači ja znam, RTS je radio i staru Zmajevu kuglu i radili su Digimone u to doba i ja sam to sve posle gledala na netu, zato što sećam se da se to puštalo, ali tad sam ja bila jako mala i možda se ne sećam svih stvari i onda radila sam čak intervju sa nekim glumcima koji su radili tamo, neki su nas nažalost i napustili, kao što je čuveni Nenadović, ali htjela sam da kažem, samo da nastavim ovo za Saskija što si me pitala, imam jednu jako da kažem zanimljivost veliku u vezi toga. Dakle, Radovan je radio duže i onda posle, kada je krenuo taj bitan ark gde je zapravo ta potera za Saskijom, onda se glas promenio i Radovan više nije radio u Loudworksu i generalno više nije radio sinkronizaciju u to doba i onda je na njegovo mesto došao Nemanja Oliverić, drugi Saskijov glas koji je ostao do kraja ovih epizoda koje imamo sinkronizovane i on je zapravo velika zanimljivost da je on muž Andrijane Tasić, sada Oliverić, dakle ona je davala glas sa Kuriji. I oni su muž i žena u stvarnom životu, da. Mislim, eto, tada... lepša ljubavna priča nego u Narutu, definitivno. Da, i mislim, tada još nisu bili, koliko se sećam, tada i dalje njoj stajalo prezime Tasić, ali od neke 2015-16, znači kasnije, je i ona dobila prezime Oliverić, onda sam ja našla podatke i onda mi je odmah bilo zanimljivo, aha, naši Saske i Sakura su zapravo zajedno u stvarnom životu, mada svi su malo više voljeli Radovanovu interpretaciju, zato što on je dosta sličan engleskom originalu, dok Nemanja kad je radio, tada je krenuo da se radi po japanskom. I to može da se vidi po onim slovima koje su bila drugačija i špice su uzimali baš japanske tada. I videlo se da pokušava da skida baš interpretaciju japanskog glasa i to nekad može i da se osjeti, ali ja zaista ne bih poredila nikoga, meni je svako od njih dobar na svoj način, jer znam da su se neki iznervirali kada se promenio glas, ali po meni promena glasa nije loša, jer nekad moraš, nekad ti neko ode na trudničko, ne radi više u studiju, ne može da stigne da dođe na termin i zamena je u redu sve dok nađeš dovoljno dobru zamenu.
Bloodworth je to izuzetno dobro znao da radi. Da. Eto, mislim, samo ono kao što si spomenula si Pokemona, Digimone, da, moje detinjstvo, ono, sećam se Digimona, skoro sam ih, da kažemo, skoro, pre par godina sam ponovo našla našu sinhronizaciju i gledala i bilo mi je mnogo drago što su sinhronizovali japansku verziju, a ne englesku, zato što engleska verzija je skinula sav originalni ost i odjavne i uvodne špice, zamenila je svojim nekim tupavim. Znači, zaista mi se ne sviđa ta engleska verzija. Tako da mi je drago što ja kao mala sam mogla u pozadini naših glasova da čujem i japansku i ost i japansku muziku i sve to. I mislim, naravno, tu sam onda posebno ja mačkice i ceo kanal D, znaš, sa Medabotima, jedan od mojih omiljenih naslova, Hamu, Zelena kočija, to su Majera Koreanci, Krila. Da, to su Koreanci. I to smo onda kao, ja mislim da smo mi veoma specifični po tom pitanju, zato što apsolutno, ako tražite na internetu te naslove, možete nađete samo možda naše verzije toga, ne možete nađete ništa nigde. Kanal D je tada očigledno imao para samo za te licence, jer su sinhronizaciju baš radili oni, dok, na primjer, kada su puštali Zmajevu kuglju ili Digimone, oni su tada puštali RTS-ove i samo jedna zanimljivost za RTS-ove sinhronizacije, ja sam saznala u intervjuima da zapravo te sinhronizacije, ako su nekad glumci malo zvučali izvan emocije, to je zato što se to snimalo na košutnjaku u 1-2 noću. I sad možete da zamislite, neko snima anime, treba da se uživi, a glumcima nekad stvarno dođe i da zaspu, bili su umorni, a to izgleda tako što ti stojiš ispred mikrofona, oni su tada bili zajedno u studiju, sad to više nije praksa. Ali tad su bili zajedno i svako ko zaspi može da dobije čak i packu zbog toga i morali su da treniraju, čak i ako im se to desi, da se probude u pravom trenutku kad nikom ne krene da priča. I onda ako ste čuli, evo recimo iz Digimona, sećam se ja kad sam gledala, ako ste čuli da nekad neko kaže jao, vruće, to je zato što je to bilo 1 ili 2 noću. Htjela sam samo da se nadovežem na ovo što si rekla za muzičku podlogu, za Digimona i za pesme, zaista jesu fantastične. Ja često volim kada sednem za klavir, dakle prve dve pesme koje onako volim da otpevam i otsviram sama sa sobom, uglavnom budu Butterfly ili Braveheart. To su stvarno onako pesme koje te vrate u svo vrijeme, da, kada čuješ, da. Onda krenu reći same da ti naviru. Tako da definitivno... Čak i na OBN-u kada se pojavio onaj Digimon Adventure Zero Two sa drugim klincima, znači nastava da, pored njih. Čak je na OBN-u bila sinhronizovana pesma toga. Tako da mi je to ono kao ostalo sećanje, jer sam prvi put gledala te Zero Two Kids na OBN-u. A meni se jako sviđa kako je moj drugar Lukas sa Rapidaba uradio to, tako da neko može da pogleda i to ako hoće. On je prepevao i Butterfly i Braveheart i ispremio još neke pesme koje su, na primjer, samo za one transformacije u dvojci, za DNK preobražaje. To je isto mnogo lepo odrađeno, tako da to je za svaku preporuku. I htjela sam ovdje da istaknem, kad već pominjem u to vrijeme RTS, tad je radio RTS i radio aktivno studio Prizor, on je pogotovo dosta za DVD-eve i on nam je zaslužen što imamo, nažalost, samo 6, voljela bih da je i više, ali makar 6 Ghibli-evih filmova imamo sinhronizovani, zahvaljujući studiju Prizor. I što sam htjela da kažem, dakle, dvoje glumaca glasovnih koji su odavde iz ovih studija, a koji rade sa istim žarom i dan danas i njihov broj ulog i dalje raste, a koje bih istakla da su stvarno, da kažem, kroz svoje likove bili uz mene sve ove godine, pa do dan danas i da ne prestaju da rade punom parom, to su Valentina Pavličić i Marko Marković. Dakle, njih dvoje nisu počeli samo u onoj Ladvork seriji, pa da kažem, jer sam tad već bila u školskom dobu, već zaista kad sam još uvek imala 5 godina, to je tad krenulo i mislim, oni i dalje rade i broj uloga i dalje raste i dalje ih zovu. Zato sam morala samo da istaknem njih kao ljude koji prosto isto zvuče i imaju neverovatnu moć transformacije, veliki broj uloga, a i dalje ih zovu, i dalje su aktivni i prosto nisu ih neke njihove obaveze sprečile da nastave da se bave tim. Tako da bih možda samo uvrstila kao u antologiju neku, jer ima zaista, svi su fantastični, samo što neke ne zovu tako često, neki su znani samo po nekim projektima koji su njima zaštitni znak
i tako dalje. I onda sam samo zbog toga što smo pomenuli Digimone, ja sam se setila Valentine i Ghibli filmovi su mi isto na Marka asocijacija, pošto oboje rade i dalje i eto, ovom prilikom da ih spomenem. Da.